Ljubo, prvi put u ovoj emisiji. Tako je. Dobro, bilo mnogo, htio sam i ranije da te zovem, ali nekako nemam pojma. Kako ti se prezivaš kao Prašuma ona, jel da? Pa, otprilike. Najstarija Prašuma. Najstarija Peručica. Tako je, Peručica. Pa ko ti je iz Prašume, realno? Pa iz Prašume mi je deda. Pa to nisi, ne prezivaš se Peručica tek tako, nego neko je bio u Prašumi. Pa jest, otprilike. Šalim se, ne. Niste živeli blizu nešto? Ne. Moj pokojni deda sa tatine strane je Peručica i odatle je... Dobro, jasno mi je. Ja sam nasledio Peručica. To mi je jasno, ali kako on dobio Peručica? I sad kako je dobio, ja znam samo od kog sam plemena. Od kog? Ako ćeš, od kuća. Eto, to znaju Crnogorci, tamo ima više plemena, ja sam od kuća i to sam zapamtio, a sad kako je nastalo prezime, to moraš da pitaš nekog starijeg. Pa to mora, mislim, ne znam koga starijeg, ali Peručica je Prašuma, brate, ali dobro. Oženio si se, pa evo šta, da li da ti čestitam, jer saučeš će, ali okej, dobro, pa super, brate, šta. Sad je lepo, pa da Bog da trajalo večno. Pa, znaš šta, mi smo u suštini već dugo živimo zajedno i nama je to već bila vanbračna zajednica u neku ruku. A ovo je sad samo potpis i da kažem da imam nešto da vrtim na prstu, tako da sve ostalo nam je ostalo isto. Dobro, okej, lepo. Čestitam još. Tu je tvoja supruga. Mora kaži da je njegova supruga tu iza kamera, tako da baš imamo neka pitanja za tebe, vrlo nezgodno, ne znam kako će ona reagovati, a možda nam se ona pridruži, pošto sam ono pročito da je imala neki dekolte u crkvi, tako da ne znam šta, kakvi su tu problemi. Možemo malo posle.